Radmilovac je dom za 360 sorti vinove loze rasprostranjenih na 15 hektara. Ovde svaka bobica grožđa pripoveda priču o posvećenosti i stručnosti. Sva grožđa ulaze u vlastiti vinski podrum, gde se rađa vino najvišeg kvaliteta. Sa kapacitetom od 40.000 litara, podrum proizvodi oko 8.000 litara belog i 12-13.000 litara crvenog vina godišnje. Uz vinariju Radmilovac nudi i bogat izbor žestokih alkoholnih pića. Vinarija Radmilovac nije samo mesto gde se stvara vino, već i simbol tradicije, kvaliteta i inovacije. Njihova vina, kao i ostali proizvodi, dostupni su za kupovinu kako u Radmilovcu, tako i u prodavnici u krugu Poljoprivrednog fakulteta u Zemunu. Sa stalnom zalihom od 30.000 litara, Radmilovac je pravo blago opštine Grocka i simbol vinogradarskog nasleđa Vinče. Ovo je bilo kratko podsjećanje na našu prethodnu epizodu. Naš domaćin Sonja Jović pokazala nam je kako izgleda vinograd. U vinogradu nekako sve i počinje, lepo, prijatno, uredno, moram da kažem. Marcelan smo izabrali. Marcelan jeste. Ovo je Marcelan koji u proleće bio skoro u potpunosti izmrzao. Znači, skroz smo ga bili orezali i mislili smo da neće biti ništa od njega. Međutim, koliko vidite, mi opet i pored izmrzavanja imamo plod. Ja to znači da je to zahvalna vrsta. Očigledno, i tekako zahvalna. Nekako sve je poranilo ove godine. Hoće li berba poraniti? Pa koliko ja čujem, već neko, uveliko ljudi beru, već je počela berba u nekim krajevima. Na naša još nije, ali očekujemo da će ove godine biti ranije, da ćemo krenuti pre septembra već berbu. U vinogradu smo sreli mladu vinogradarku Tijanu, koja svoj posao obavlja sa lakoćom i puno ljubavi. A mi smo se oprobali u vinogradarskim poslovima. Tijana, zdravo! Zdravo, dobar dan, dobrodošli. Hvala puno. Evo, ja sam rekla, videla sam jednu vrednu devojku, mada moram da se ispravim, ovde su svi vredni. Ovde svi vredno rade, zaista. Tačno. Šta je ono što ti u ovom trenutku radiš? Pa ovako, što se tiče našeg vinograda, trenutno je razvoj bobica pri kraju. Mi smo obavili jednu jako važnu meru u vinogradu, a to je mera zelene rezidbe, gde smo vršili uklanjanje zaperaka i iskraćivanje vršnjih lastara. Mogu li ja da probam da mi objasniš samo kako se to radi? Može. Evo ovde imamo makaze, ovde imamo, otvorimo ih i sad možete ovde seći tako tu. Je li ovo u redu? Da, jeste u redu. Dobro. Da. Inače, vršni lastar, on se seče iznad prve žice i 5 ili 6, kako se zove, listova, na tu dužinu ga prekraćujemo. Znači, ostavljamo otprilike nekih 20 cm iznad prve žice. Vinski podrum bio je pravo osveženje obzirom na temperaturu napolju. Tu smo saznali kako se čuvaju vina vinarije Radmilovac. Nalazimo se u vinskom delu podruma, kažem vinskom što je preko puta rakijski deo, pošto se bavimo i destilatima i vinima. I ovaj kapacitet ovog podruma je 40.000 litara. Je li to srpski hrast ili je nešto drugo u pitanju? Pa imamo i srpskog hrasta. Uglavnom imamo od jednog proizvođača, su nam skoro sva vura nam je od jednog našeg proizvođača. I imamo, od ove godine smo počeli i američki hrast, da malo probamo i sa njim. Vi ste tehnolog, evo Cabernet Sauvignon koji smo pomenuli, tu leži već koliko? Jeste, jeste. Pa ovo je berbe 2023. Znači ima malo manje od godine, još nije napunilo godinu dana, još je beba. Nije propričala. Tako je. Tako da kažemo da imamo vina onoliko koliko imamo sudova u podrumu. Svaki sud možemo da razlijemo isto vino u istoj godini u 10 različitih sudova. Svako vino kad probate bit će različito. A sada je vreme da nastavimo našu priču. Krenuli smo u degustacionu salu da probamo vina. Međutim, pažnju nam je privukla jedna mračna prostorija, puna važnih boca, ali i lepih uspomena. Pre
predegustacione sale, ja sam pogledala ovako jednu sobicu koja je interesantna, mračna, vinograd traži svetlo, ova soba traži mrak. Bićemo u mraku, ispoštovat ćemo vino, jel' tako? Tako je, ovdje je jedna mala arhivica, pa imamo nešto, neke, ajde kažem, neke bolje berbe i neke berbe od profesora Jovića i prethodnih profesora, ono što smo zatekli ovdje pa smo sačuvali. Pa, na primjer, tako imamo iz 2004. godine rektorsko vino sa potpisom tadašnjeg rektora. Interesantno. Interesantno, pa tako, eto, i ta stara etiketa je, i eto, čuvamo za uspomenu da imamo kako smo to nekada radili. Da. Šta je ovdje, recimo, najinteresantnije? Pretpostavljam da je to jedno od interesantnijih vina, čim ste mi se pohvalili, ali mnogo je boca ovdje. Jeste, evo tako, na primjer, hvala tu čuvenu 2007. godinu Pinot Noir kod profesora Jovića, 2013. zatim 2019. Cabernet Sauvignon, čuveno naše rektorsko vino. Interesantno je ovo iza vaših leđa, Petra, više nemamo taj vinograd, ali na primjer iz 2011. godine, ali ono ima toliko potencijala i dalje je sveže, nije oksidisalo, i dalje ima sveže, jake kiseline, pitko je, jako aromatično, tako da smo onako baš iznenađeni, bili su nam neki gosti, somelijeri koji su, eto, otvorili smo tad bocu zajedno da probamo i jako interesantno vino. Dobro, dakle, ovo je soba u kojoj vlada mrak, vlada mir, vladaju prave uspomene i kvalitet na neki način. Pa, da tako, trudimo se. Da tako kažemo. Ja sam najavila da idemo u degustacionu salu, tako da hvala vam što ste nas uveli ovdje. I ovdje je jako prijatno i nekako onako osjeća se taj neki duh lepog vremena, da tako kažem. Kako da ne, Tamara, ovdje je jako puno uspomena i profesora Jovića i drugih profesora i mnogih master radova, doktorata, tako da onako je svima lepo na srcu kada uđu ovdje. Da, pozdrav za sve one koji mogu da nas gledaju u ovom trenutku. I eto, neka uspomene budu tu i neka ih ima sve više i više. Postoji još praznih mjesta koje mogu imamo da se popune. Mjesta, da, da, tako. Idemo u degustacionu salu. Nekako svi vole najviše degustacionu salu, zato što svi znamo šta se tamo radi, pije se dobro vino. Ispred nas čak 11 etiketa, pre svega čestitke, nije 11, mali broj. 12 je prokupac koji je iz godine u godinu, neka godina nam je bolja, neka nije, kada nije dobra godina, prosto ga i ne pravimo. Tako da, eto, sada nemamo trenutno prokupac. Jesam li ja u pravu kada sam rekla najviše ljudi vole ovu degustacionu salu i da tu negde bude i pa, kraj boravka? Pa to je najlepše, čak i studenti vole najviše kad završe sa berbom, kad završe sa rezidbom i to, vole da se okupe i uz čašu vina saberu utiske i da lepo proslave završetak berbe ili završetak rezidbe. To je nekako najslađi deo za kraj. Dolaze ljudi ovdje, je li tako? Organizujete i team buildinge? Tako je, neke škole vina i team buildinge, tako je, proslave za neka manja društva za degustacionu salu, ali se i imamo veliko dvorište, da kažemo, otvorena degustacijona sala, budu lepo organizovani događaj. Da, moram da kažem, kad je zima, ovdje kamin, pucketa, vatrica i pravi onako ambijent. Tako je, podno grejanje, kamen, tako je ovdje pucketa, vatrica, baš je onako lepo okićeno, novogodišnja atmosfera, tako da bude baš prijatno. Nekako je izolovano i okolo je priroda, tako da baš kao da ste u nekoj šumi. Da, meni je zadovoljstvo što možemo da predstavimo sve ovo, mada opet kažem, ne znam koliko slika može da dočara sve dok čovjek ne dođe, ne vidi, između ostalog i ne proba vaša vina. Zaista onako malo ste skriveni, ne pojavljujete se često, ali je meni zadovoljstvo što ste rešili da se pojavite kod nas. Mi nismo komercijalni, mi smo ovdje prvaskodno smo zbog studenta i to služi njima u praksu. Tako da ono što preostane od komercijalnih sorti, mi to naravno pustimo u prodaju, ali nismo, ne reklamiramo se i pojavljujemo se na festivalima, učestvujemo u par festivala gde mi odlučimo da je vredno pojaviti se. I onako lepe su nam povratne informacije i ljudi se iznenade kad vide poljoprivredni naziv Univerziteta u Beogradu.
iznenade se kad vide naše vino. Ne očekuju da proizvodite vino, tako je li tako? Negde to nije poznata, toliko daleko poznata informacija. Pa nema nas nigde na reklamama, eto, nismo komercijalni. Da, šteta, ovako dobra vina, evo, zato smo mi danas tu došli. Akademik je u mojim rukama Pinot Noir. Kako je ovo vino? Pa, Akademik je onako najblaže vino od svih crvenih. Pinot Noir koji je onako nežniji, nema toliko barika, nema toliko drveta, koji on i ne voli i ne zahteva toliko, prosto želi da bude samo i da osetite arome Pinot Noira, za razliku od rektorskog vina koje je već dosta bilo u bariku, dve godine provalo u bariku, kao što je Merlo koje je takođe provalo godinu i po dana u barik buretu. Pijafa, Vranac, takođe je bilo godinu i po dana u bariku. I oni su onako malo su sa jačim telom i tragljivi sa većim procentom alkohola, tako da su zahtevaju i duže čuvanje. Je li istina da muškarci više vole crvena vina, odnosno ove tamnije tonove, a žene svetlije, ili je to neka zabluda? Evo, idete na festivale, vidite ko šta traži, ili možemo tu da napravimo neki... Ja sad ne znam, o ukusima baš ne treba raspravljati, ali eto, mi imamo, na primjer, Virino i Virinos. Kada to sa esperanto jezika prevedete, to je dama i gospodin. U čemu je razlika? Virino je dama Chardonnay koji je bio iz Inoksa, koji je laganiji i blaži, a Virinos je takođe isti Chardonnay, samo što je bio u barik buretu neko vreme i on je neko malo jači, muški, pa se iz tog razreda je gospodin. Tako da smo eto tu napravili neku paralelu da ipak dame vole malo nežnije, više vole mirišljavo. Opet, stvar ukusa, neko ko počinje da pije vino više voli nešto mirišljavo i nešto slatko. To obično traži. Traminac, na primjer? Pa, na primjer, traminac ili možda i roze koji ima malo, koji je polusuv. A neko ko je baš dobar poznalac već traži onako malo jače vino uz jaču hranu, uz malo kompleksnije jelo, tako da traži kompleksnije jelo, traži i kompleksnije vino. Nekako od svih sorti Marcelan se nametnuo kao zvezda ove emisije. Pomenuli smo ga u Vinogradu, pomenuli smo ga u Podrumu, a evo i Dekanovo vino baš je. Dekanovo vino, baš je bilo iznenađenje za sve nas. Pokazalo se, to sam rekao, u drugoj godini berba, pa je interesantno, eto, dobilo je kao vrhunac svih, pošto imamo i mentora, i emeritusa, i akademika, sva su nam gledamo da nam budu, da se nekako slažu sa fakultetom, univerzitetom imena, pa je ovo dobilo, eto, Dekanovo vino. Ja znači ljudima nazivi, kad recimo... Pa često znači, na primjer, dosta njih imaju svog mentora, pa poklanjaju mentor kao vino. Mentor nam je inače traminac koji je izuzetno aromatičan. To je isto takođe prva berba iz Mladog vinograda. Izuzetno je popularan postao u ovoj godini i još malo pa ga su nam zalihe na mističu. Legat? Legat. Naravno, mi smo na legatu, pa je tako Merlo poneo naziv legat. Dositej Obradović prvi doneo kulturu ribarstva u ovo područje, pa iz toga razloga nam je kumovao profesor sa ribarstva, nam je nazvao vino Dositej. A indeks je takođe Sauvignon Blanc, samo što je iz barika. Kao što sam malo prepričala za Chardonnay, Dositej je čist Sauvignon, a indeks je proveo neko vreme u bariku. I emeritus, naravno, večiti profesor, sad smo dobili emeritusa na našem fakultetu sa fizičke hemije, tako da jako je lepo da poklonite nekome takvo vino. Kako ne, sve ima simboliku, ne znam da li ljudi onda misle da je Dekanovo vino najozbiljnije vino. Pa sad vidit ćemo iz godine u godinu berbe, ali treba, trudit ćemo se da bude lepo. Do sada nam je najpoznatije, da kažemo, rektorsko vino. I nekako i za rektorat smo često punili te boce. Međutim, i roze nam je dosta popularan, onako prvo vino koje izađe iz našeg podruma je roze vino. 3. i 4. novembru, čuveni dan Božolea, pa mi nekako pratimo tu tradiciju i trudimo se da pustimo 3. i 4. novembru, znači vino koje je pre 6 nedelja bilo grožđe, mi ga pretočimo u flaše posle 6 nedelja. Tako da je izuzetno aromatično, voćno i imat ćemo prilike da probamo naš roze. Jel vole ljudi voćna vina? Pa vole. Vole pogotovo leti koje imaju onako lepe hrskave kiseline i voćnost.
osvežava. Cvetne arome i mirišljava slatka vina malo zasite čula i one su više onako za neki kolač i za malo zimske periode, a lepršava sa lepim kiselinama i voćna su više onako letnja. Ja bih da iskoristim malo vaše znanje, evo malo čas smo pomenuli festivale i sve ih je više u Srbiji, to onako treba i pohvaliti i istaći, zaista na nekom smo onako visokom nivou, da tako kažem, po pitanju znanja, ali i toga ne bi bilo da nema upravo tih okupljanja na kojima ljudi razmenjuju svoje iskustva. Kada jedan laik, recimo, ode na festival vina i proba jedno, drugo, treće, šta biste vi kao tehnolog njemu posavetovali, kako on da zna koje je vino kvalitetno, odnosno koje je zaista dobro vino? Pa to sve zavisi od, naravno, ukusa čoveka, ne prija svakome isto. Neko će da voli Smederevku koja izuzetno ima jake kiseline, a neko će da voli Šardone koji nema uopšte kiselina. Neko će da voli ovaj mirišljav, aromatičan, kao što sam malo pre pomenula, a neko baš voli ovaj samo crvena vina. Tako da je to stvar ukusa i tu ne bi imalo preporuke. Ali ono što mi se dopada i što sam primetila na tim festivalima, da su ljudi sve više i više edukovani što tiče vina. Pošto smo imali neke radionice i ove edukacije, dosta pod pitanja imam pre nego što krenem da uopšte pričam o tome, što mi je jako drago. Znači da se ljudi interesuju, edukuju i da vinska kultura se jako podigla na viši nivo od pre, kad se vratim u 10 godina unazad. Vinski turizam zaživeo. Tako je, vinski turizam i mnogo tih, da kažem, malo su i društvene mreže tu potpomogle, ljudi se informišu. Dosta toga, kao što je vinski turizam, svaka vinarija ima neku ponudu, a uz tu ponudu često imaju i školu vina i edukacije. Tako da kad vi dođete, osim što probate vina, vi svaki put i naučite i kako da držite čašu i kako da pomirišete vino i šta treba da osetite kod traminca, da li ćete naći ružu ili ovaj ratlo kod ruže u tramincu ili ćete naći, ne znam, crveno vino, neko bobičasto voće ili ćete naći u rozeu neke jagodice, tako da ovaj, sve to zavisi naravno od, i od podruma do podruma njihove tehnologije, njihovog pristupa vinu i tako dalje. Da. Kažu da je spoj tradicije i inovacija negde najbolji. Pa jeste, ne treba bežati baš u potpunosti od tradicija, ali ne treba se ni slepo pridržavati toga, a ovo je bačva i bura mog dede i neću da ga menjam. To često nađete na nešto što ne valja i mikrobiološki neispravno, tako da toga ima sve manje. Pre 15 godina kada je počinjalo da se podiže vinska kultura, znači vi ste imali da pronađete na tržištu i vinu sa manama i svakakva vina. A sada retko možete da nađete, čak se obradujete kad pronađete nešto što nije da imate primjer da pokažete nekome, ovo je... Ovako ne treba. Ovako ne treba ili ovo se desilo zbog toga i toga da nađete, pogotovo kad imate studente, da im pokažete šta je primjer nečega, da im objasnite kako to izgleda. Ja sam za to da damo primjer šta treba, kako treba i koje vino je dobro i kvalitetno. Evo, mi smo se danas dogovorile da roze bude taj koji ćemo probati. Tako da. Evo, možemo da otvorimo, da probamo ovaj naš roze. Koliko ste ga puta probali do sada? Hladan. Pa, probamo ga svakodnevno. Pogotovo sa gostima, uvijek mora da se proba prvo nego što damo nekome. Jel postoji neka temperatura određena na kojoj roze treba da se rashladi? Pa, predložena temperatura između 8 i 10 stepeni, znači pogotovo leti leti bi trebalo da bude hladnije, onako prije nam, ali ni prehlađeno da biste ostali lijepu aromu. Dobro. Hvala. Evo da vide, dragi gledalci, kako to izgleda u čaši, boje obećava. Da pitam da li i dalje vinske suze gledate. Pa dobro, to je, to već više onako, pa mislim uvijek je zanimljivo kada nekom pričate da mu objasnite šta su vinske suze i šta one predstavljaju, kako da li ima više alkohola, da li ima manje, to je uvijek interesantno kao priča. Dobro. A sad mi svakodnevno ne gledamo vinske suze. Škola vina, evo, čaša se drži zapravo ovako, iako je to mnogima čudno, nekima i nezgodno, a nekima je prosto i prirodna stvar. Pa prosto ne grejete vino i ukoliko ste jeli neka masna ribarca u restoranu, nećete da čašu isprljate, da pa posle da ne vidite lepo da li je vino bistro ili nije. Dobro, ovo vino izgleda fenomenalno.
Pa, malo nam je boja intenzivnija nego što su one te provansalske nežno-roze boje. Mi smo čak ranije imali tip ružice, dok je profesor Jović bio, baš onako intenzivno, skoro crveno vino. Pravili smo ga od Gamaya i Frankovke. Ovo je pravljeno od Cabernet Sauvignon i Cabernet Franc. Pošto smo iskrčili Gamaya i Frankovku, od toga više nemamo. Ali nam se ovo dopalo i našim kupcima se ovo dopalo više. Nekako je voćnije, cvetnije, nekako su lepršavije te arome i eto tako smo odlučili da nastavimo tako. U to ime, živeli! Živeli. Sonja, vino je fantastično, ja moram da kažem svima, ovako sada javno. Zaista je prelepo i ovako pravo osveženje za ove letnje vrele dane i meni se dopada. Rekli ste i sami više puta, o ukusima ne treba raspravljati, ali ja bih preporučila svima, mislim da na ovom stolu itekako ima za svakoga da se nađe po nešto. Drago mi je, imamo naše dve prodavnice na fakultetu i ovde. Tako da ste dobrodošli da posetite naš podrum i da usputno vidite na šta imamo i da probate naše proizvode. Hvala vam na ovako lepom danu, hvala vam na izletu koji ste nam omogućili i zaista smo uživali i pozivamo sve da dođu. Beograd, od Beograda nije 10 km, zaista topla preporuka, mi smo pokušali da pokažemo šta sve ima, međutim mnogo toga nismo prikazali, tako da pozivamo sve da dođu. Nešto da ostane da se vidi kad dođete, da. Tako je, živeli! Živeli. Našu današnju priču završavamo čuvenim citatom Benjamina Franklina. Vino je večni dokaz da nas Bog čuva i želi da nas vidi srećne.